Danas pravimo originalni američki brownie, sočan i čokoladan, savršena kombinacija. Idemo na pripremu odmah. Ok, prvo čokolada. Treba će nam crna sa većim procentom kakaa ili čokolada za kuvanje. Isečemo je grubo na sitnije kako bismo je lakše istopili. Istopimo i zagrejemo putar. Preko čokolade dodajemo kakao prah, instant kafu i prelijemo otopljenim putarom. Ostavimo 2 minuta da odstoji. Vidjet ćemo da je čokolada skoro istopljena i još malo je promešamo i dobit ćemo prelepu glazuru. Prelazimo na suve sastojke. Šećer, žuti šećer i vanilin šećer sa dodatkom malo soli. Vreme je za jaja. Biće nam potrebno 5 celih jaja i jedno žumance. Palimo mikser i krećemo da dodajemo jaja parcijalno. Mutimo 5 minuta kako bismo dobro sjedinili sve i kako bismo pomogli browniju da poraste tokom pečenja. S obzirom da nećemo dodavati nikakav prašak za pecivo. Sada prelivamo čokoladnom glazurom i nastavljamo da mutimo dok se čokolada ne sjedini sa ostatkom smese. Prosejemo brašno i kakao prah i polako kružnim pokretima mešamo. U početku će delovati kao da sastojci ne žele da se sjedine, ali vidjet ćemo kroz nekoliko mešanja da će sve biti kompaktno. Upalimo rernu na 180 stepeni da se zagreje. Krećemo sa pripremom pleha. Uzmemo malo putera i nanesemo sloj preko celog pleha. Stavimo prvi deo pekarskog papira, prilepimo ga, zatim još jednom pređemo puterom i stavljamo poslednji sloj papira. Sipamo našu smesu. I lepo je rasporedimo i izjednačimo sa svih strana. Ide u rernu na 35 minuta. Brownie je pečen. Najbitnija stvar je da ga ostavimo potpuno da se ohladi na sobnoj temperaturi. Ohlađenog možemo jednostavno da ga izvadimo iz pleha i prebacimo na površinu gde ćemo da ga isečemo. Najbolje je da koristite dugački nož za hleb. Posle svakog sečenja, bilo bi dobro da isperete nož vrelom vodom kako biste lakše isekli na pravilne oblike. Dok sečemo, vidjet ćemo da korica kreće da puca, što i želimo, jer to je pravi i originalni izgled brownija. Pogledajte samo koliko je sočan, savršeni čokoladni kolač. Jedva čekam da ga probate. Ne propustite nove i originalne recepte koji stižu.
Zapratite me i kliknite na zvono za obaveštenja da budete uvek u toku. Vidimo se uskoro!